Баскеташи Пирота своје сјајне игре овој сезони крунисали су триумфом на Light Quest турниру у Шапцу који је одигран у оквиру Рода 3x3 првенства Србије. Наша екипа у стандардном составу: Драган Бјелица, Александар Николић, Душан Филиповић и Никола Ђолић. Први пут играли су под називом Пирот Color Tapet јер придодато име спонзора. Svoj kvalitet i moć naši basketaši potvrdili su sa dve ubedljive pobede u grupi, potom su u četvrtfinalu pregazili ekipu San Marka. Usledile su dve spektakularne utakmice u polufinalu i finalu turnira. U polufinalu su savladali ekipu Voždovca, predvođenu sjajnim centrom Urošem Lukovićem, 19-17. U finalu Horogun Gage Bjelice u posljednjem napadu na utakmici savladali su ekipu Užice Zlatiboraca 21-20. Užičani su pre toga u polufinalu savladali jednog od favorita ovog turnira, ekipu Novosadskog Limana. Basketaši Pirota tako su osvojili vrednu novčanu nagradu, plasman na veliko finale Roda 3x3 prvenstva Srbije i ono što je najvažnije, slot za učešće na FIBA Challenger turniru u Kaoši Jungu na Tajvanu. Za MVP-a ovog turnira sasvim zasluženo je proglašen naš Aleksandar Nikolić.